Gospodine Tomić, ja ću se poigrati malo brojkama. Posle 15 godina ponovo ćete biti na klupi Radničkog. Posle 8 dana od dolaska, evo prilike da pogledamo na utakmicu koja se igra u nedelju. Sigurno da je ovo sasvim druga relacija. Dolazi Hajduk Veljko. Možda pre 15 godina niste razmišljali da će Radnički igrati sa Hajduk Veljkom. Igrali smo nekada trening utakmice, ali to je život. Dakle, za 8 dana ste stariji, da tako kažem, kada su iskustva u pitanju ovde. Naravno, uvek je prvenstvena utakmica sa sobom nosi neizvesnost i uvek prema svakom rivalu moramo da imamo respekt iz jednog prostog razloga, jer ako hoćete da idete iz ovog ranga takmičenja u viši rang u kome objektivno ovaj klub i pripada, onda morate da budete sa respektom i sa uvažavanjem prema svakom rivalu, sa maksimalnim poštovanjem prema njegovim kvalitetima, ali sa željom da poručite dobru utakmicu i da odigrate dobro i atraktivno i naravno da pobedite. To je suština stvari zbog čega radimo i treniramo. Protiv Žitorađe se odigralo dobro, donet je bod, prekinuta je ta neuspešna serija na gostovanjima. Novi imperativ je da se ovde osvoje bodove. U kojoj meri to otežava situaciju, s obzirom da pretpostavljam da ste već upoznali kompletno tim? Da, imperativa u fudbalu nema. U fudbalu vrhunskom ili ovaj svakodnevnom ovom takmičenju uvek postoji nešto što se zove pobeđivati u kontinuitetu ako želiš da budeš uspešan i ako želiš da budeš kvalitetan. Tako da svaki igrač i svaki trener koji se bavi ovim poslom, znači igra i trenira i bilo koju ekipu ili igrači igraju, mora da budu naviknuti da utakmici prilaze sa željom da pobeđuju. Naravno, to nije uvek moguće ostvariti, ali taj mentalitet pobednika se mora izgrađivati i to se mora prihvatati.